samo ovako, ona je bio preglup. Ona je bio preglup. Agresivan. Dobro. Jako je dobar, ali ja sam agresivan. Samo ovako, skidaš malo ovog materijala sa strane, da dolaziš do ovog tijela. I to je to. Ništa posebno. Gledaj, ja vidim kad skidam, mogu ja provati? Samo po rubiću. A onda da bi šminkao. Treba da bi šminkao. To je to. Treba. Ali to je... Ha? To je grubo se šminkao. Fini. Fini. Vjerojatno je negdje 140, 160, nešto ovaka. Nešto ovaka. Najprve čak i 200. Ja sam ti reći 280. Da, znači što finije staviti. Da, malo okružiš i to. Baš, još samo da te skine sa ruba, ono suviše da smoli. Znači samo ono. Da, i onda ti je ono kao džins, znaš. Da, ko da. I ipak nosiš koton. Da. To je to. Znači ti imaš ruku od pamuka. Da.